Bogata građevinska sezona, asfaltiramo i dalje, iako je već na domaku mesec novembar, ali dozvoljavaju nam vremenske uslove. I naša jeste deviza da asfaltom stignemo do svake kuće i ja se zahvaljujem meštanima Gradačnice koji su uporni, koji su dobro organizovani, koji su često imali i sobstvene akcije, čišćenja sela, izgradnja crkve itd. itd. A mi smo obećali da ćemo asfaltirati ovu ulicu gde smo sada i ovaj čuveni sokak, ja se šalim, ovako, u šali sam rekao mogla da dođe do rata jer su zaista insistirali da se asfaltira sokak, bilo je nekih građevinskih problema, to je otklonjeno. Najbitnije je da smo obećanja koje smo dali ispunili na zadovoljstvo ljudi i tako ćemo raditi u narednom periodu. Dakle, svaka mesna zajednica zaslužuje da bude dobro uređena, da ima osnovnu infrastrukturu, a to je pristojan put, voda, kanalizacija, sigurno snabdevanje, gradski prevoz i sve u ostalom što imaju ljudi u centru grada. Zbog toga ćemo raditi i dalje i na izgradnji dečjih igrališta, renoviranje igrališta, mada sve to Gradačnica ima. Naravno, tu je i susedno naselje Novi Zavoj, koji takođe ima dobro organizovanu mesnu zajednicu, gde je takođe mnogo urađeno, ali gde god da radite imate uvek još malo posla. I vraćat ćemo se i u Novi Zavoj i u mesnu zajednicu Gradačnica.